Dobrodošli u Cefalu. Ja sam smešten u hotelu Santa Lucia i odavde ću krenuti svoj trt Cefalu, odnosno trt Sicilija. Tako da nadam se da ćete uživati u ovome što ćete videti. Buongiorno. Thank you.
prirodno. Buongiorno, come stai? Thank you.
za kraj trčanja ostaje specijalitet 100 i nešto stepenika. Počinje ovde, vidimo se gore. Ovo je bio trt Čefalu. Vidimo se u nekom drugom gradu. Svako bi da radi samo ono što mu prija. Znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija. Da li je odgovor za sve probleme utopija? Utop, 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 utopija. Podcast utopija. Podcast utopija. Utopija. Utopija podcast.